Da ste ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Pixelmona, ja sam Luka Fuli, sa nama je... Jolle! I danas, ljudi, ćemo da nastavimo naše Pixelmon, nije preživljavanje, već zajebavanje. Ali Luka, imamo jedan problem. Da? Ko da neko fali? Neka veća debljina naša. Da, nešto žuto. Nešto žuto. Bogdan nije tu zato što je u Jagodini. Čovjek. Da. A da, stalno traži se nove epizode Pixelmona, a stalno čekamo njega, a čovjek nema vremena, tako da... Pitali smo ga da li je okej da snimamo jedan klip bez njega, da malo... Malo, da malo promijenimo stvari... Šta me biješ, koji čovječ? Koji čao? Ne, da promijenimo stvari, nego da snimimo klip napokon, nama se snima. Da, nama se snima. A njega nema! A njega, njega nema! A on je dobro, na kraju je rekao okej, tako da lagano možda radim. Nemoj da mislite da smo šutnuli Bogdana iz epizode ili da je smo napravili neku dramu, to bi baš vi voljeli. What the fuck? Joe, napalo me nešto! Šta bilo? Ember! O, brate, napalo... U pećini, u čošku mračnom... E, vidio sam... Šta je ovo? Ne, napalo mene, Lairon! Lairon, fuck you. Mogu da bežim nekako, run! Ember, kako se zove, ne znam da li ste vidjeli Pokemone, ali ništa nismo igrali od prošlog puta i trebate da se bijem s ovim majmunom debelim. Scratch. O bože. O bože, odaj mi pile, Đole. Mogu da pobegnem nekako od ovog čoveka. Ne može, ne može. Evo ga, burning, gori. Meni ubio Pokemona, konj. Ja imam puno Pokemona kod sebe. I crklo mi torčik. Fuck! O bože. Čekaj. Ja pokušavam da bežim od ovog čudovišta jer ima da im pojede sve Pokemone. Bukvalno. Choose a new Pokemon, okej. Choose a new Pokemon to send out. Ekans. Kako se zove? Ja ću možda i da uhvatim ovoga. Ovog baju, brate. U, brate, mnogo malo da... Evo ga. Znaš kako sam prostoriju našao? O bože. Kako se zove? Sad ću vam objasnim ljudi što... Op. Možda, Joe, mogu da je uhvatim. Ovog Pokemona, back. 30 i neki level, brat. Pa ako bo još uhvati... A ne, još mesta? Imam jedno mesto. Evo, taman. Ja nemam mesta Pokemona. Imamo problem? Ne možemo da uhvatamo više Pokemona. Uhvatio sam! Brrrr! Štakla! I napao me još neki majmun. Pa jebem ti sunce, pa šta je ovo 54. level? E pa to je mene ubilo, bio mogu Charmanders. Kako da... Runujem, brat. Run. Mora ti umre neki Pokemon ponad runuješ, ako te ne radi odmah. Okej. Bag. Da se nije dumre, se povredi. Ne mere da umre, Đorđe. Ne mere da umre. Znaš što sam zlatom? Skiti. Ajde, samo... Znaš koji je najveći problem? Ja hoću da me on udari, on mene neće da udari. Meni zabado čovjek, lagano. Samo, op, ići ja. I ne mogu da pobegnem. Na što sam uhutio? Šta? Kornjaču! Koju kornjaču? Onog... A onog malog crvenog. Retardiranu malu crveno-žutu kornjaču. Da, skapirao. E, možda je bolje što mi ovaj ubije sve Pokemone, ne moram poslije da se smaram. To, nijem pojma. A ja sam mislio sam uhvatio ovog velikog Lairona, brate, a ja uhvatio kornjaču! Ok, ljudi, nastavljamo, neki bug se desilo, kako se zove. Brate, čekamo da mi ovaj Pokemon lepo pobije svakog mogućeg Pokemona, mrš, džubre jedno. Mrš glava to. Evo ga, ščakl. Samo beži, samo. A naškolica kornjača, brate! A ona, čekaj, je to crveno, je se crveno nešto, ne osjetim. Ne znam kako. Ne, bilo se nešto bilo prošlo, ne znam šta. Kako se zove, da, imamo puno Pokemona, pa ne možemo da sakupljamo više. I onda, skuplje metal, to nam treba. I ovo je aluminijum, i to nam treba. Kako se zove... Našao sam dve stvari koje nam trebaju trebati, da daš. Lavu i redstone. Okej, kako se zove... I da bi skupili Pokemone, da stavimo na primjer neki chest ili tako nešto, moramo napravimo ovaj PC, a on se pravi ovako, a za redstone lampu nam treba glowstone, a glowstone u netheru, a za glowstone nam treba portal, a za portal nam treba dijamanti, a za dijamante nam treba rad. Da, tako da tražimo trebati dijamante, redstone i obsidijen. Ja, znači puno stvari za ovu epizodu. Tako da našao sam redstone za sad, to je super. I obsidijen imam, napravio sam ga. Kakvi su ovi blokovi nešto, ne znam ja šta je ovo.
Neki Firestone... Ja sam isto našao. E, znaš šta... za malo propadem u lavu. Da znaju ljudi upaljenje Keep Inventory, znači igramo ovo čisto iz zabave, ne igramo da preživljamo. Ja, znaš što sam dobio od ovoga? Možda napiš kao alate. Od Firestone-a? Napiš od Firestone-a, napiš kao ogromni Firestone i od toga ogromnog Firestone-a praviš kao ostale stvari. A mislim brate da taj Firestone koristimo da unapredimo vatrene Pokemone. Ne, pa sad sam bido pokazao. Može i to. Može i to, ko zna. Skupljaj sve, znači sve ovo nove blokove to skupljaj. Ne, skupljaj, to su ti su kao alati neki drugačiji. Nisi aluminijum skupio? Nisam neške stvari skupio. Skupljaj sve. Pa znam. E čekaj, zašto ja samo ne uradim ovo? Poz, lavo. Ja ću screenshotujem ovaj deo s obsidijenom. A imamo, ono odmah na početku tu da smo upali ima... Lave. Ima, a dobro, ovdje je pun lave. Pa i ovdje ima puno lave. Previše. Ajde, nema pojma. Ajde, da tu da skupim ovo. Šta biš ovo bijelo, ovo aluminum? Ne, to je silikon. Da, silikon. I to skupi, ne znam šta će nam, ali skupi. Samo skupljaj! Samo skupljaj. Ali samo skupljaj. Jep. Bum. Bum. Bum, bum, bum. Ja već imam, ja sam već lalo 5, imamo 5 levela XP. Ovi, za enchantovanje? Da. Ne znam da li ti to potrebno. Pa ne, treba mi konkretno, ali bilo bi lepo da enchantujem neke stvari. Ja nisam, to nisi kupio zlato, brate. Pa kažem, vidio sam bio zlato, nego... Ali skupi zlato, koji ti đavo? Skupio sam ja 7 zlata, nego sam skupio sve okolo isto vreme. A ovdje imam mnogo bilo, pa sam... Ne, nego tebe mrzi da skupljaš. Njega da ovdje metal, njega me, ne, mene mrzit da kupujem ugalj. Evo ga, Gedodu, dobro ugalj, ono, manje više se lako. Garados je tu. Garados? On je plavi, Orman. Zmaj, on je vodeni. Da. Bož. Kako, on je tu. Kako u pećini? Odbože. Djel, molim te skupi sve tamo gdje prođeš, da ne bi ja morao da proveravam po 7 puta. Evo, ko ovdje, brate. Ono, vidim baklje, glupo mi da idem tu jer je sve istraženo, a ono vidim rude. Evo ja vidim sad silikon i metal. Aluminijum nam treba za onu mašinu, moramo napraviti one pločice neke što su jeftino, relativno. Ali treba nam dijamanti. E, smo mi na dobroj ovom djavolu, 22. Znači ovdje, odavde bi trebalo da krenu ono dijamanti. Da, šta je ovo? Sorry, ovo je silikon. Ne silikon, nego ono bre. Ne, šta je nešto, kao metalan, da, to je ovo na kovo. To je aluminijum. Jep. Ima ga dosta. Jep. Čekaj, opa. Pa imamo stiće i lagano. Ovo će biti trenutno epizoda za... What? A učini mi nevo mi se kod je dijamant, ono neka treća ruda. Da. Okej, boom. Šta je ovo? Ekstra. Kristal, okej. Ruda se zove, izgleda ako kristal i zove se kristal. Dobro. Okej, skupio sam, ne, ja imam bauxite ore. To sam dobio gleda. Okay. Na bauxite, nemam pojma. Samo skupi, treba će nam 100% za nešto. Znaaam. Naprimjer ovaj aluminijum će nam trebati za svašta. Ja još zlata, luta, luka kako nismo ga išao zlata. Nisam ni tu vidio bio. Šta zna da... Što sam ga upupio zbaka. Kako nismo mogo da bi išao zlato? Da, nisam ni... E da, čekaj, e tako lakše, sklonio sam one crte. Koje ono... Ono za napad, ono od Pokemona što piše. Da, i napad, i health, i... Wow, kezam. Ovo mora da je dobro. Neki Pokemon. Idemo Pokemon, pridemo. Kako ću ni zlata? Brate, ima puno zlata, to sam primetio u ovom svijetu trenutno. Da, ima svašta, to nešto. Boom. To mi treba... Našto mi još metala, još nekih ruda. E, sad ću pokupim ugalj zato što nemam toliko baklji. Jep. Dakle, mi treba ugalj. Evo ga redstone, to je dobro. Imam već 38. A dobro, to je malo. Treba nam više. Pa ono. Ako ću pravim još kompo, za svako po jedan kompo. Ne, ba mislim za jedan komp radi za sve različito nam. Aha, ko Ender Chest. Da. A, okej. A onda kapiram. Al najviše bih volio da... Noš koliko metala? A da, trebaju nam dijamanti, ali ne bih nigde. Treba da su na 16. Znači, za 3 bloka dole bi trebalo ono se spavnuju sigurno. Da.
Okej, napravim sebi još malo bakalja. Da se ovdje desilo, ova voda retardirana. Još bakalja, evo ga boom. Lapis, i to skuplje isto jer možda treba za nešto. Znaš, sve nam ukratko treba. Sve, bukvalno. Treba kopati se. E ti goriš ili Pokemon? Popreki Pokemon. Dobro. Kako zove, koristit ćemo možda game mode da ubacimo hranu ili tako nešto jer ono... Smor je da trčemo sa napalje i to. Jer evo Pokemoni! Su ne, nisu Pokemoni. Pixelmoni! Pixelmoni. Nisam ja vidio ja škečama da ide okolo da kopa u rudnicima. Da, nismo vidio. Pa ja nisam vidio. Da, on nije pravio sebi onu kapicu. On je kupio kapicu. On je kupio kapicu, on nije skačket. On... Dobro, ipak mi smo dobili besplatno prvog Pokemona. I on je dobio besplatno prvog Pokemona. Ali nije dobio besplatno Pokelopte! E da! Odakle mu toliko Pokelopti? Dobio je besplatno Pokelopte. A dobio je besplatno. Dobio je na početku crtana, dobio je profesora. A mi nismo dobili besplatne Pokelopte. Mi nismo dobili besplatne Pokelopte, šta je ovo, diskriminacija? Treba mi smo dobijemo barem 2-3 besplatne Pokelopte da iskoristimo, zabavamo se sve to, ali nismo. Da, trebalo bi da dobije neke početne starter items. E, stvari, ko zna, možda ono kada... kako ti objasnim, znaš ono kada praviš starter kit, da, znam da nam početno. Kada česlan, eto, pa možda unutra se to stvari. Znam. Ko zna. Ali sasvim, what the fuck, sasvim možda. Da, sasvim možda i moguće, ko zna. Da vidimo sad, brate, kod mene brdo metala, skupljam sam metala. Meni, ali nigde dijamanata. Sam ja na 9, a da, sad sam se podigao, treba da idem još dole. A ja sam na 17. A ja treba još 4 dolara ti da ideš. Našao sam još redstona. Ej, ej, to je dobro. I lave. What the fuck, ova lava. Stao sam u lavu, a nisam zagorao. Neki bug? Jep. Bug i lag iz... Ali na kratko, možda nije bug, možda samo ono. What the fuck? A nije dijamant, brate, pogledao sam. Znaš kako mi se otvorilo oče, ono neki tamo treća ruda. I ti si naravno prošao pored nje! A, ja nisi stigao do tvoje. A nisi, sorry. Ema, ođi. Samo ovdje, pored. A ja i ti smo isto mjesto, stvari. Ja. Mi smo u blizinu smo, ajma, ajdi. Evo ovdje ima mnogo restorana. Jep, ima i mnogo metala. A kod restorana treba budu dijamanti, i nisu dijamanti. Opa, op, a prate, nije dijamanti nešto plavo drugo. O bože. O bože. Koliko me trola ovaj mod. Šta je ovo? Safir. Okej. Hoćeš prsten od safira? Ne treba mi prsten od safira. A što? A to što ima metala. Šta će ti metalni prst? Nemam poj. Ajde, okay. Please, diamanti. Samo mi treba 3 diamanta, ne tražim puno od tebe. Da, nije to uopšte puno. Možda ću tražiti od game moda. O bože, čekaj, ajde da bacim još nešto. Sapling mi ne treba. Brate, zagorao sam ponovo nešto na kratko. Diamanti! I glupi Pokemon, ona kornjačica što sam već uhvatio. Brš. 1, 2, 3, 4. Okej, okay, Jola, možemo da idemo da napravimo PC. Znači u ovoj epizodi ćemo uspjeti barem nešto da uredimo. Treba. Pokupi sad obsidijan. Da, evo sad ću. Viš gde sam ja? Ne, bio sam prije gde sam. Eki, tu si. Dođi ti. Bravo, Luka, napravi sebi crafting table. Ja. Prvi put. Tako to sa, eto ga i pick. Getting an upgrade, viš? Da, ekstra. Da bude svetlije. E sad, koliko nam treba? 10, ne, 9, ne, 2, 2, 3, koliko nam treba za portal? Zbunio sam se. 10. 10 i 3 za onaj enchanting table. 2 dole, 3, da, 10, okrugo. 10. Najmanji. O bože. A, ti samo, u stvari. Ja, kao pa. Ti si odavde, evo ga, okej. Čim da napravim kao nekakav... Sorry, sad ćemo... Tek 3! Tek 3! Da, imam mnogo posla. A čekaj, napreći ovako i... Brate, da glavom udaram brže biskup ovaj obsidijan. Sećaš na one servere gde je bila ekonomija fora i onda si mogao da prodaješ blokove. I obsidijan je bio najskuplji. I mi napravimo beacon. Mislim, ukrademo beacon. Jer ono, znate. Šta ćemo, moramo da ukrademo. I uzmemo, stavimo ga dole i stavimo onaj za mining ono brže.
i kako se zove, i nas troje sa enchantovanim pikovima sa efficiency 4 i udare. Da. I ono, i ono sa kao the break automatski, znaš. Da, i za jedan dan igranja na tom serveru smo postali najjači. A daš koji fora, a daš koji fora tamo kod onog, ima jedan mod, znaš oni kao što cepa kao drvo. Da. Držiš shift i ono, kad cepeš drvo, on cepa kao ide polako i cepa celo drvo. Da. Tako radi sa obsidijanom. Da, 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 to onaj, to je onaj ko, moć onako. Da, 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 i lupam, ja ono dođem u D&D, samo celu kulu, brate, cepa. Da, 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 to. I lagano, koliko se dobije. A tad pre ljudi nisu igrali baš ono competitive Minecraft, igrali su većinom izazanja. Jesi ti lano pretrčao pored mene dok sam ja lomio blok? Maybe. Jeti go. Maybe. koliko imaš? 11, još 2. 11? 11. Treti 10. A da, ako hoćeš enchanting table onda? Ne, enchanting table, možda, okay. Možda možemo da enchantamo poke lopte, otko znam. Koliko bi to bilo dobro? Kao ono, kao, ne, svoj, bilo bi dobro stvarno da kao ima kao veća... Veća ono, šansa da ga uhvatiš kao... Da, to... Luck! Da, i lupam da ako ga ne uhvatiš da dobiješ ti nazad, ali tako nešto. E, loptu. Slučajno sam pokupio jedan više. Alajde. Ajmo sad zajedno da izađem iz ove... Ajmo nekako, znači, prat mene. Jesi istražio ti ovo? Da, ja, pa ti si bio, nisam išao kroz ovaj krater. Pa nisam i ja išao kroz krater. Idi vamo. What the fuck? Follow me. Gde si? Gde si? Ajmo. Tajne stepenice koje niko nije vidio. Pazi, pazi! It's coming! Brate, Lano, Diglett! Pa znam, kad kažem... Diglett! Pa ne možeš po ništa. Ne možeš ga pokupiti. Diglett, Diglett, Diglett! Evo skočimo, evo. Ok, idemo sad vamo. Ne mogu da skoči. Pa majte. Gde bi enchantovan pik, what? Ne, nego je plav. Kako plav? Pa napravio sam tih sefa i sve to praviš oružje i oklope. Pa što si trošio na to? Pa zato što to je jedno korisno ili od dela ako ćeš. A ne može da se napravi lopte ili tako nešto? Od, pa ne piše da može. A onda jebika, onda ništa. Neksi. Neksam. Može sa sapphire pikom obsidian da se kopa? Ne može. Nisam baš pokušao. Aaaa! Šta je ovo, bože? E da, to sam ja video, what the fuck je ovo bilo. Oh, fuck! Ima li nešto, nema ništa, to je bio test da znaš. Okej, možda se penjamo dalje. Pa zamisli da je bila neka rupčaga dole i vatra. Da, ubio bi te automatski. Rekao bi, Lukas, iđi vamo! Ne, teleportovao bi me do tebe, 100%. Oh, hvala, sada, Luka, dođi vamo, je... A imamo, sorry, imamo keep inventory, ono. Yeah. Fuck! Kako ba, vodu sam bio stavio. Ok, ja mislim možemo sad odamo, još možda, a. Na gore bre, kopaj samo. Fucking okay. Nemamo šove. Koliko smo? 55. Ja mislim moramo još mnogo, eh. Aha, samo se ti rade, ne to to. Fuck. Tada mis, brotu, šta je ovo, ali nema ništa. Čekaj da je manjski kramp da iskoristim. Pa čuti, kopaj na gore, šta te boli u. Pa ja čekam tebe. Stavi mi baklju! Ne. Kaka si ti Minecrafter? Evo, tad sam napravio sebi. E, ipak nam treba malo kola da bi ispekli one acorne. Jup. Ja i zbog baklji, zbog svega nam treba. Ne skupljamo što nas brzi. Da, bukvalno ono. Aj što pre da uzemo PC jer hoću ufatim još Pokemona. Da, hoću da štekujemo ove malo lošije Pokemoni da upgradimo i malo jače Pokemoni. Fora je da uhvatimo sve Pokemoni. Da, gotta catch them all. Pokemon. Ja, zemlja, možda smo blizu kraje, ne bih rekao, a možda jesmo, zašto kopamo jedan pored druga, ja nemam pojma. Ono, evo ga, svetlo, svetlo, gdje ste ljudi? Ovo bože, a. Gdje ste bre ljudi? Evo ga, kjer. Što je ono pored? Kakav kjer? Oni, what the fuck? Pokupi sve ove ikorne. Oh my god, okay. Čikorita razvijena! Bogdane, gdje si ti kad te nema sad? Da idem, da izlačim i da ufatim. Čiki, čiki! A kako imaš mesta? Ej... Ja, Đorđe, što si mi to rekao? Može da ti uničim sve snove. Oh, bože. Aj portal da napravimo. Uge, obe, ove, brat, sad bi uzao obe krave. Jedan je 10 i level, drugi 8, lagan. Morat će, trebat će nam novi čas, sve će nam trebati nešto novo. Da, možda sad ostavim isto ja moje rude. I moje rude.
Stavi da se peče metal i aluminijum. Ne može to toliko da stane. Ovo je peroxide. What? Znači mi kažeš da nisam skupio aluminijum? Pa mislim da nema aluminijuma, konkretno se zove aluminijum. Kako nema, jesu... Aluminijum ingot. Iron ingot, čekaj gdje ovaj. A on se dobio od bauxite. A bauxite je... Aluminijum. Aluminijum, a okej, okay, okej, okej. Ja imam još mnogo metala. Čekaj, ubavit ću ovdje bar silikon taj mali kupijem. Ali metal, ostali metal neka bude tu, lapis ođe, ekonzi, neka se štekuju. Stavi redstone da ga ne izgubim. Keee. Bum bum. Treba, ajde napravi novi čast, plus. Imam, nijotkud imam drva iz nekog razloga. Dok ja napravim portal. Što biš, dao Pokemon, da li ima Pokemon u Netheru? E, možda, ko zna. Ajde. Te nisam ni, nisam ni ono, ni ono. Ja mislim da ima, bilo bi fora da ima. I ja isto mislim. Trebalo bi bolje. Da. Bilo bi korektno da ima. A zamisli sve vatreni Pokemon. Daaa. To je bilo dobro. Ne bre! O bože. Mora da lomiš vam. Jep. Ej, imamo krevete? Ne znam. A dobro, idemo sad u Nether. Ono. Kako sam lijep. E, znaš šta nam treba? Mm? E, imamo flinta. Flint, toga kako igram. Lol. So pretty. Jesi lana iskoristio sve iskoristio si sve rubije za to? Ne, tu su rubije, mi još 11. Pa nema nijedan drugi use. Samo da pravi se late ko će. Čekaj da imamo kakve ove plavi. Vidi me, djelaj. O bože, napravit ću i bižu ste potofni to, dosta. Hoću ja plavi oklop, ceo, da znaš. Evo ga. What the fuck, kako izgledaš retarirano? Znam, a dok lepo, a ima metalnu kapu. Ima flinta, nema. Nema se flinta. Ajde napravi lopatu. Nema se lopate. S lopatom je veća šansa da dobiješ flinta, tako. Evo ga, dobio sam ga. Ono mi metar lopata. Tako. Kje, ste na prvi portal? E, znaš što sam ja provalio? A? Mi bukvalno samo rušimo ovo selo, boli me su. Pa, oni su seljaci, ovo su, ne znam šta su, ovo su. Villageri. Ovo su prolaznici. Pa villageri, koji... Nisu, ne žive oni ovdje, lažu te luke. Žive ovdje. Lažu te. I mene lažu, ajmo kroz portal, gdje si ti? Gdje si uopšte stavio portal? Odmah ispred centra za hitnu pomoć. A, okej. Okej, da li smo spremni uopšte da idemo tamo u portal? Ajde, pre, nemoj da mi lupaš, stavno smo spremni. Dolazi, a ti nemaš puno oklopa, dobra, idi. Imam, brate, kapicu, imam robijašku majicu, brš. Ja imam ceo oklop, tako da vidjet ćemo kako će budem. E sad kada eksplodira ceo Minecraft, ovo šta sam rekao. Opopopop, pazi, na maloj smo ostrvo, da znaš. Lan odmah pored nas ovaj zamak. Oće nas. Evo ovdje ima... Idi, mreže moramo da gradimo, moramo ovamo, prati mene. Ti gradi na gastovi i ta čudo, mislim da nema Pokemon. Nema ništa, brate, nema ni Pokemon. Znači, nema ničega, o bože. Nema ničega. Znam, dugo si, pisamo, njuga se mobove, tj. Nepritiske mobove. Što je jako čudno, a mislim da je to korektno. Jer ko znaš da bi se dešavalo. Fuck you. I znam jer sam radio, vidio sam da si prašao. Mislim da te zombi napada Pokemon u kubi, to bi bilo bolestno. Ok, nećemo sada da istražimo ove zamkove, imamo da pokupimo samo glowstone i dodamo. Da bi napravili taj komp. Ponesi kvarca. Evo ga, sad ga lomi. Sad ga lomi. Sad ga lomi. Da napravimo taj komp da možemo Pokemona još da hvatamo jer... Da. Ono ovo, znate. Priču. To je glavna stvar u celom serijalu, nisam hvatili da hvatamo Pokemon. Ej, moramo da nađemo gym u sljedećoj epizodi. Da, i gym, i da nađemo neke bolje Pokemon, ili bar da pokušamo naše Pokemon, da. Brate, ja imam Pokemon, čekaj, sad ću ti kažem. Level 36, brate, ja ne znam šta ti ne, već. Cilj je, ne, naša treba na kraju stesiti, da se mi borimo, ali samo naši oni početni Pokemon i da imamo čini najjači. A brate, na šta se razvije, znaš koji ti bude moj Pokemon kad se razvije? Koji? Borilački vatreni Pokemon. Dobro, nemam Charizard. Ne, nisim razumio. Borilački vatreni. Znači, nema kickbox. Puno takvih Pokemona. Znači, kickbox. Fazo. A dobro. A znaš koja je fora? Ovi, kako se zove, ovi zemljani Pokemoni, ovo što je Bogdan uzeo, ne zemljani, nego travu. Da. Pokemoni, oni su ti mnogo slabi protiv vatrenih Pokemona.
Dobro, on ćemo timovi da ra... ono, ne timovi, bože. Nego ne treba da više Ghostano, da znaš. Ghostano završi mođi, bar. Kako se zove... pa ono, Bogdanov početni Pokemon ne može da se bori protiv naših, ono, nije fair. Ha. A ne, to samo kaže, možemo od cele ekipe, ali mora bude isto tu ovaj početni Pokemon. Ono, mora da bude ko... početni Pokemon i naš, ono, ne znam, da budu jednaki, vatra protiv vatre, voda protiv vode i to. Glupo je voda protiv vatre, se bori, na primjer. Ne, kažem početni, mislim, lupo moj Charizard mora, kad se na kraju svi borimo. Moramo da koristim Charizard u tu ekipi. Pa da. Ajde, bežite iz moje kuće, bre, ljudi. Ostali Pokemon, ono, biraš sam, ko ćeš. Lano ušao ovaj mentor u moju kuću, sam mi smeta i tako. Ti si već kući? Da. O bože. Rekao sam, ajmo kući. Ja sam rekao sad čekaj da se vrši bov. Ja tebe ne čekam, neću da živim u neteru. Treba nam da, to, nećeš treba nam... u neteru. A moramo pesak da nađem sada, o bože mili. Gdje ima vode beš? Evo ga od voda. I have no idea. Da treba nam staklo, to beš. Osam staklo nam treba. Da me napravo paint treba. What the fuck, naš koliko riba u malom okeanu, Goldina i Magikarpova. What the fuck, šta je ovo? Neko što dojiš? Fak si, level 36, čekaj, možem, a ne mogu da ga uhvatim zato što nemam slotove. Level 36, znaš koliko čudan Pokemon, brate? Nekad mi je. Ne, nešto ne. Na dve noge sa čupom na glavi, ne znam ni gaš. Gde si ti? Ne znam, blizu grada, sad ću gaći. Ja ću onda napravim lampu. Napravio sam lampu. Napravio sam lampu. Napravio dva PC-a. Da bi napravio dva PC-a. Ja, ne, jeftini su. Znači, kako se rekao, kako se pravi ovo sa aluminum? Uzmeš, napraviš, valjda, samo staviš ingen na anvil i udaraš šekiće. Aha, ma ideo to neće. Čekaj da pokažem ljudi, znači, treba nam aluminijumske ploče što se dobijaju kad stavimo aluminijum na anvil i udaramo. Aj, stavi. Od sam poveći. Boom. I sad kad ga udariš dobit ćemo fora aluminijum plate. I treba nam na ovo obične stvari, ovo znate sigurno kako se krafta. Stavit ćemo ovdje pola i ovdje pola. O bože, kako ovo sporo. Pa da. O baš. Aj, ovako treba... O baš. Tu trebamo 6 puta da bi jednom... Da bi je... Dobre. Treba nam, sad ću ti gledati, treba nam 6 dako aluminium plate-ova. Pa i mogu brati više, ne mogu. Ne mogu. Ne može. Pa mogu? Pa ne mogu. Jesi ti napravio još jednu lampu? Nisam. Ok, ja ću. I staklo isto uradi ono, mislim, ne treba valjda. Koliko se dobije staklo od jednog panela? 16. Eto, man. To je od jednog stakla, kako se dobije panel? Od koliko oni kocka dobije se panel? Da, mislim da je 16. Panel... koliko ih imaš tih plate-ova? Jako malo, čekaj, mislim oko 4. Kako se krafta taj anvil? To nemam pojma, zaboravio sam totalno. Evo ga anvil. Ima mechanical anvil. Treba nam sticky piston. Nemamo mi ovaj slime balls. Možda imamo, pogledaj u chest, ali ne bih rekao. Ne. A, samo iron. Ovo će biti prosto. Napravit ću još jedan. Ubrzat ćemo sad proces, Jolaj. Ne brini se ti. Ete ga. Okej, i prigit ću naprijed je komp. Ne komp, nego ovaj. Šest ima. Ja se pomeri samo malo. Čekaj sad završi, o, taman. Možda se pomeraš i da udaraš. Taman! Kakav si ti čovjek? Idemo! Eto ga, šest. Eto ga još jedan. Ti, prvo napravi taj PC. Gde ćemo da metnemo PC? Nemam pojma. Da bojim sam kod doktora PC, ovo je lakše. E, može. Pošto uvijek stavljamo, idem kod doktora da bi lečili Pokemone, tamo možemo tamo da stavimo da menjamo Pokemone. Znači ne menjamo, da ih storageujemo, da kažemo. Evo ovdje baš u čoš. Tada PC ljudi, šta kažete? Inači na kraljična količina, da. Skiti. Znači ne treba nam dva ova. Evo, sklonio sam ih, toooo. Ajaj. E sad idem, čekaj da vidim da li imamo lopte ko prvo, opaš. Jedan, dve lopte kod tebe. E, imam ja dve kod sebe. I uzet ćemo ovo, napravit ćemo ovih plate-ova, punđavo. Đole, dođe ovamo, morat ćemo da bijemo. Sad tražim Pokemon, ne. Ok,
Pokemonin. A sad ih nema, znaš, sad ih uopšte nema. Dobro, ostavit ću ovo. Ja govim njo, ono malo srunje. Čekaj, ću ja da vidim da li je ono govno. E, pogledaj tu kornjaču što sam ti rekao što me napala. Vim. Čekaj, kako na V. Čekaj, ne mogu tu, moram ovdje. A da, dva, vidio sam ga, prolazi iz ulica. A vidi kako ga retardirano. Znam, ko da iz Marija. Majke. Ko paste Marija. Da, buku, ko da iz Marija. A nema, brate, ne sto Pokemon, znaš kakav retardiran bio. E, ima onako dobru animaciju kod hoda, znači, pomera se rep i uši sve. Lul, okej, idem u šumu, ti idu u močvaru, otku znam. Evo ga i Hekensi, pazi, ovdje su. Run. Pa nema, mislim, beskorisni su, asmarajći. Okej, ja ću sad polako da probam da osvim. Ako čujete telefon, ja nisam kriv. Ova ptičica mi ne treba. E, lujem ptičicu. Neću. Ptičica je dobro što možda je jaš. Kasnije. Kad se razvi. Neću krabu, brate. Trebao sam da se borim sa Ekensom. E, čekaj, eno tamo neki Pokemoni. Ladybug, what the fuck si ti? Tebe ću dobiti. Šta je ovo? Bož. Če neko malo veće Pokemona mogu da se... Kurčim. Ja hoću da razvijem ovog moje ptičurčić. Moje ptičurčić. Torček, Ember, spali ovu ladybugčinu. Jao, moram ovo, ovo moram da uzim, čekaj. A, ne mogu da uzim ovo, 39. Da li da uhvatim ladybuga? Ma jok, to se pali, brat. To se pali. Poz ladybug, spržen si. Ok, čekaj, ovdje vidim Arboka. Ono. I sad, lano nesto Arbok ispred mojih očiju. LOL. O, bože. What the fuck, ovo je onaj Parasite, valjda. Kako, what? Level 44 Parasite. Šta ti nije jasno, Joe? Šta biš ti Parasite, nemoj sjeti? Neka pečurka velika. A, oka. Ajmo, Torček, da spržimo ovog malog starija. Dođi, starli. Dođi, eta. Znači, dođem, prvom dođem Bubamaru, a? Ma, shiti Bubamaru. Mislim da se, da ne može da se razvije Bubamaru. Ama, mora da dođem, da dođem ovom ko meni. Šta si daš? Dođi ti k meni. Slowpoke-a. Slowpoke? Da. Slowpoke. E, gledaj, ima jedna fora, gledaj. Znaš kako da brzo leveluješ Pokemone? Kako? Naprimjer, imaš Pokemon od, ono, mnogo veliki level, 30. A tvoj početni Pokemon koji hoćeš da leveluješ je, kako se zove, 13. Uzmeš početnog Pokemona, prvo izbaciš na prvi udarac. I odmah ga zameniš sa onim drugim. Znam, a čekaj, kako ubiješ li kako hvataš? Kako hvataš Pokemon? Ako hoćeš da ga leveluješ, mora da ubiješ. A, no, okej, no, okej. Ja ću da uzmem ovog Pokemon. O, i sad ću da... Hajde back. Please! Please! Idemo, znamo Paul! Shit, zajepo sam se. Znamo Paul! Bite, Safeguard, Struggle Bug. Još jedno bag, please, slow poke, idemo slow poke. Brate, noš koliko jaka ona mala kornjačica. Meni slow poke ne da da ga hvatam. Please, idemo slow poke, slow poke! To, uhvati se slow poke, kam! Slow... E, hoću, znaš koliko hoću da najviše uhvatim? Snorlax. Dooooo, ne, ja bi više ovo Garados. Dobro, Garados je ono, brate, da pukneš Bogdana u nebo, na primjer. Ne, čovječe, ti možda ga jašiš gdje hoćiš. Ne može. Što ne može, bro, i povodi lagano. Nemo, u crtanu možda! Ne, mislim da može. Ja mislim da ne može. Šta je ovo, bože? Možda u vodi samo, ali možeš po zemlji, brate. Šta je ovo? Ko je bilo? Pokušat ću da uhvatim Pokemon na 44. level. Paradox, Broke Free, mršu! Ok, ja ću moj Pokemon izlečim i idemo u nabavim još Pokemon, to si imao negdje Pokelopte? Imaš kući možda nakraftaš. Imaš ti možda neku Pokelopu? Ne. Daaaaa! A mrš! Ne, sad će da mi ubije sve Pokemone. Fight. A ne, ova je... Ova je otrovan Pokemon i ništa mu ne vredi. Torček, ajde. Da. Ne, Torček okay. Je mrtav. Ne, Torček. O bož. Čekaj, ja treba napraviti... Ajde, debeli mali Pokemonu, možeš ti to? Ja treba sad u stvari napraviti one disko... Da, ovo. Možeš ti to, debeli mali! E, mršu pičku, mati. Umro, a? Crko, brad. Nije da je umro, nego je crko. Trč. Ja, da... What the fuck leteće, nešto veliko leteće sam vidio. Ja isto... Aaaa, bro, Leon Pokelopte, aaa, živote, zašto mi ovo radiš? Ja pokušavam da pravim sve i Pokelopte, tako ide mi lepo za sad.
valjda. Abra Bolj. Level 22. Ne, ovo je Alakazam! Ovo je Alakazam. Alakazam. Ember. What? Dobro. Fajt. Jedan najbolji Pokemon ikada, Alakazam. I, ne, Alakazam je mnogo težak da se uhvati zato što odmah beži. Da, da. Kako se zove? Pa jedini način da ga uhvatiš je da ga uspavaš na prvom potezu, da ga prebiješ i da se moliš Bogu da ćeš ga... Ne, ozbiljno ti kažem, to je taktika. O Bože. Ja sam igrao one Pokemon simulacije. Jedini način da ga da uhvatim, kako se zove to, to govance, je bilo tako, da ga uspavam na prvom potezu da. I onda da ga damage-ujem. I onda se molim da će ga damage-ovati dovoljno brzo. O Bože. What the fuck, razbio sam nešto i dobio sam... Neka, neka jela nešto. To, možda neku travu, ne travu, nego kako se to beše kaže, neku biljku, da. Zašto ne mogu da zamenim Pokemone usred fajta? Možeš, trebalo bi da možeš. Trebalo bi da možeš. Na šta se desilo? Kum. Brate. Uzeo sam lano sa mojim torčikom, zapalio sam... zapalio... Ember sam uradio, to zapali neprijatelja. Da. I kako se zove... dobio sam pečeno pile i peri. O Bože. A borio sam se protiv onog Sperova. O Bože. Hoćeš li baciti kamenčinu, glupa kornjačo? Evo i kadabra okay, ja ću... uzeo telefon. Mrš. Bili ćemo prilike dosta četiri poke lopte, trebalo bi. Što je ono leteće ostrovo, brate? Boom, okej. Okay. Morat ćemo, brate, posle, to jest, sljedeći put da napravimo bar, ono, svako po 10 poke lopte. Da bude mnogo lepo. Jedna ga bela spravo, sve ću da ga spali. Vipim bela ipak. Dađe ovamo. Opa, ono možda se gori! Znaš da možda zapališ Pokemone? Ozbiljno. Do. Au. Kako se zove? Nemoj da kažeš to Bogdan. Neću. Morat ćemo ovdje ljudi da završimo ovu ludu epizodu Pokemon Go-a. Napravili smo onaj PC i ja sam uhvatio retardiranu kornjaču. Ako vam se sviđa retardirana kornjača, ostavite like, komentar, subscribe i vidim malog Abru.